Gordana, dobar dan. Dobar dan, Nešo. Otvaram ja tako jednog dana Facebook i vidim Gordana Agboba. I onda krenem u kontakt sa tobom kad ono Gordana Đorđević iz osnovne škole. Pa da. Sad smo se malo sećali ranijih vremena, ali to sad nije u prvom planu. U prvom planu je, prvo drago mi je da te vide Piroćanci tvoji. Ajde samo nekoliko reči, sa tvojim bratom se viđam, šetamo na keju. Da te pitam direktno, od koji si da bi Piroćanci znali? Pa Đorđević, sad ja ne znam kako, pošto je tata iz Gradašnice, oni su bili Džunini. A i sva braća su mu se prezivala Džunić. A tata je uzeo prezime Đorđević, to mu nekako bilo lepše. Tako da je poreklo gradašničko, po tati, a po mami iz Brloga. Nisu imali u Pirotu nadimak. Ti i ja smo bili u osnovnoj školi, bili smo u osmogodišnjoj. U gimnaziji ti si bila čisto žensko, ja sam bio u muškom odeljenju. Prošlo je sve to na način na koji je prošao. Odakle ti, čovječe, u Sloveniji, čak tamo u Celju? Pa znaš šta, ja kad sam završila studije u Beogradu, bio je konkurs za da se prijavimo za stažiranje i ja se prijavim na VMA. To nam je bila kao neka vrhunska ustanova u to vreme, mada je i sada. I od tih prijavljenih bile smo primljene dve ženske, ostalo muški. Kad sam to završila, trebala sam raditi u Beogradu, ali dođe neki doktor malo stariji od mene, vojni lekar koji se malo potucao po celoj tadašnjoj Jugoslaviji i oni njega zaposle u tu garnizonu ambulantu na Slaviji, a mene po potrebi službe reše da šalju u Sloveniju. I dobijem neku stipendiju i dobijem posao i ja se odlučim između Postojne, Novog Mesta, odlučim se za Celje. Celje mi je, ja sam to već pisala drugaricama, mislim da sam negde, ali ovako objavljivala, kao Pirot. Tu gde sad stanujemo, pored nas je reka Savinja, ja za par minuta dođem, dobro, nije mi tako blizu, možda, pošto je moja kuća pored Keja, a ovde možda imam 200-300 metara do tamo. I znači i tamo ovde imaš svoju nišavu? Ma, svoju nišavu, Savinja, onda... Jedan most, drugi most, grad je, to i Toša zna koliko puta sam mu rekla i sam se uverio, i moji roditelji i Toša, Celje me strašno podseća na Pirot. Tako da se ovde stvarno osjećam kao da sam u rodnom gradu, to mi je drugi, eto, po redu, grad. E sad, ja te zovem da najaviš sledeći razgovor, poslala si mi malo pre poruku. Tvoj Filip, navijat ćemo za njega, pevaće na Euroviziji. Pa ide, daj mi najavu tvojeg sina. Evo tvoj sin, pardon, pa dobro, ti izgledaš... Unuk. Da, ti izgledaš kao da si majka. O, dobro, hvala. E, kad je on propevao? Filip je počeo da peva kad je krenuo u školu. Počeo je da peva sa 6 godina. Najpre ovde u drugoj osnovnoj školi, koja nam je jako blizu, krenuo u hor, oni kažu pevački zbor, i sa horom on je nastupao već jako mlad, svuda su išli, imali su dobru, kako se kaže, horovođu, tako da čak je u 5. ili 6. razredu sa tom istom gimnazijom u kojoj sad ide, pevao u mjuziklu, američkom mjuziklu 13, glavnu ulogu. Tako da su se još tada upoznali. A kasnije, čim je krenuo sa 8 godina, upisao je muzičku školu, tamo je doduše svirao 8 godina trubu, jedno 4 godine gitaru, tako da te instrumente zna. Kući imamo pijano jer je svirao njegov stariji brat, 8 godina, tako da Filip je posle počeo i na klavir da svira i da komponuje sve. U gimnaziji se pridružio muškom horu, Favoza se zove, koje vodi njihov direktor škole
I onda su oni obišli sve, dolazili su čak i u Srbiju, u Suboticu, Novi Sad. Uglavnom je nastupao na razna međunarodna takmičenja sa horom i pre jedno 3 godine pojavi se želja da se osnuje taj bend njihov, to su nekako spontano, ali u ovom sastavu koji su sada, ta devojčica koja je najmlađa, Zala iz gimnazije, 3. razred, Filip i jedan, onaj bubnjar Gašpar su maturanti, i ona 2 studenta, oni su to pre jedno 4 godine osnovali. Koji je razred, Filip? Filip je maturant, 4. razred A, gimnazije Celje Centar. bravo. Veoma mlad. Tako da, Gordana, tu ćemo da molim. stanemo. Zovem Filipa za 5 minuta, najavi me, molim te. A onda Dobro. ćemo u oči pesme Eurovizije, Da čuješ i njega. u oči pesme Eurovizije ćemo se čuti ponovo, da vidim kakva je trema, kakvo je raspoloženje. Biće lepo. Važi. Evo prilike da pozdraviš. Koga imaš u Pirotu osim brata još? Brata pozdravljam puno, brata Tošu, a snaju Milenu, od Radovana ženu bivšu, nju Da? pozdravljam, drugove i drugarice, sve ove s kojima se dopisujem, od Rade, od Olivere, kako da kažem, Anđelke, ma imam ih tu puno, Pa vidim ja, Sandre, aktivna si na Facebooku. pa jeste, imam puno drugova i drugarica. Gordana Rančić, ona mi je godinu dana mlađa od mene, ali se družimo, Da. dopisujemo. Imam puno drugova i drugarica iz Pirota s kojima se dopisujem. Drago Božidar mi. Tošić, pa da, sećaš se njega, da, tačno. Da. Božidara. Drago mi je što sam te čuo. Važi. Kao da si četvrti razred gimnazije. Oj, Nešo, hvala ti puno. Hvala Podmladila si puno. mene. Čujemo se. Zovi Filipa i najavi me. Pozdrav, ćao. Ćao, ćao.